Nakon jedne te utakmice, ja sam dao sve sa sebe što sam imao, svu garderobu, sve što sam imao sam dao, ja nema više šta da dam. Ulazi jedna gospođa, žena, mlada relativno, u slačionicu sa djetetom malim za ruku ga drži. Ja nemam ništa, imam samo čarape i donji veš na sebi. I nemam ništa drugo. I ona kaže, Đorđe, nešto. Ja kažem, nemam, sve sam dao, nemam ništa. Čarape imam, mislim, gaće imam, ali njih ne dajem. Bez veka. One su posljednje linije odbrane. I rekao, samo imam, nemam ništa. Rekao, sve sam, čak sam i patike dao. Kaže, odlično, kaže, čarape, odlično, kaže, može, super, kažemo. I ja kažem, dobro, okej, okay, iskinem i dam te čarape u kojim sam odigrao. Koliko treba da naš čovjek da ima followera na Instagramu da bi mu se tako nešto pa ne, to je strašno, ne, to je, ali to je samo jedan... Ne možeš se opišati. To je samo... nema influencera, ja ne, mislim, pa to ću ja kažem, to niti neko ko može da kreira neki medijski prostor, da može da se približi vašem statusu.